I ovu sredo veče upotpuniće nam jedan mladi momak koji je i tekako ostavio i veliki utisak i jedan, pa da kažem, nadimak za koji ja nikada ne mogu da ne prestanem da se smijem i da ga ne pomenem. Njegovo ime i prezime će vam sve reći. Ušao je u Zadrugu 4 negde na zimu i tekako ostavio veliki trag. Bio je deo i Zadruge 6, a sve iz prve ruke šta se dogodilo u Beloj kući i kakav je sada njegov odnos sa bivšim devojkama i ostalim učesnicima iz Zadruge tokom svih ostalih sezona koje poznaje, otkriće nam Danijel Višić. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, bolje te našao. Kako si? Evo, top. Nikad bolje. Izašao si skoro, ali si nekako onako odahnuo i kao, ma, gotovo, ta priča je završena, sad sam svoj na svom. Jel si se privikao na realnost? Nisi nešto dugo ni bio? Nisam, 2 meseca, jedva sam čekao da izađem na slobodu. Zašto bre? Užasno sam smršao unutra, nisam psihički dobro, mislim kao ulazim drugi put, bit će mi mnogo lakše, već sve znam, na sve sam spreman, šta me čeka, drugačije kao bit će mnogo lakše. Međutim, ne. Grupa ljudi je jako depresivna, svi su nešto na nekom fake fazonu, rade sve nešto na silu, ja to nisam, ja to ne mogu ništa na silu da se svađam i to mene to smara, to sam što jesam. I ne mogu da se menjam. I onda me sve to ubilo. Zadnje 2 nedelje sam bukvalno se povukao. Jedva sam čekao da izađem napolje. Nisam mogao više da izdržim tu negativnu energiju i sve to. Pa šta te je toliko ubilo? Ti si bre tamo menjao devojke, bio si glavni baja. Mislim, prosto koliko 5 si imao? 5, 6. Pa mislim, ne možeš više ni da brojiš. Nije bitna brojka. Dosadne su. Devojke spavaju do 2 popodne. Totalno nezanimljivo, dođe u emisiji, ona i dalje u pidžami, mislim, užas, pritom iz sezone gde smo bili zajedno u 4. sezoni i sad ne mogu se porede devojke. Po čemu? Sad po fizički mnogo su bile lepše, sad ja ne znam, ono, nikad ružnije devojke stvari. Ali vidi, ti se, nije da nisi probro. Pa ne, ja sam morao da spuštam kriterijume da bi se uklopio. Kažem, negativna energija, sve su smorene, nula života u njima, kao da su došle na silu. Mnogi bi dali sve da uđe unutra, znači na toj si televiziji najgledanija. Znači, treba da pokaži to što jesi, ne spavaš do 2 popodne, ono, mrtva si, ne našminkana, užas, znači... Ali ipak te tu nešto privuklo, nemoj sad tako. Mislim, okej, da se ne lažemo, ona Zadruga 4 u kojoj si ti ušao, napravio si boom. Mi smo svi tamo već negde živjeli određeni period, ti kad si ušao, sve se vrtilo oko tebe. Dopala ti se Miljana, tu si ostavio nekako trag i sad moram da kažem koji nadimak, taj seksi kar koji se ti smeješ, meni je to tako simpatično i nema. Znači, kad kažeš Danijel, ima više Danijel, ali seksi kar je jedan. Da, jedan je jedan. Kakav ti je sada bio odnos sa Miljanom kada si ušao? Da li si osjetio ponovo neke leptiriće iz Zadruge 4 ili je to da to? Ne, nisam ni u četvorci, ja imao nikakve leptiriće, zezo sam se, ona mi je bila tada onako najzanimljivija, voli da pravi šov, ja sam ušao onako unutra, ona je bila tu odmah skočila, pa nije prva, skočila tu, bukvalno me zgrabila ovo ona. Rekao, daj da se zezamo, posle šta je bilo, bilo taj neki pakao. Brzo se to i završilo. U ovoj sezoni nismo imali nikakav kontakt, bukvalno na čao čao, jesi dobro, jesam i to je sve. Nisam želao uopšte da imam nikakvu komunikaciju sa njom, da ne bi opet došlo do toga da mi se približava, da me juri, da mi pravi slične scene. Da proživljavam pakao, Ali dobro, mnogo bre bivših tamo ima njenih. Ajde sad, bivši muž i dečko i sadašnji. Pa ima bivši muž, ima Zol, ima bebicu, razumeš? Još samo ti sad tu. Hvala Bogu, još ja nisam je trebao, tako da izbjegavao sam je. I neka je se srećen tamo, možda bira, eto, ima trojicu, stariji i mlađi. Pa da, gledat ćemo, ima još vremena da vidimo šta se dešava. Mi ćemo sad ići na Zadrugu u Rikverc da vidimo šta se to najzanimljivije događa u Beloj kući. Zadruga u Rikverc. Danijel Višić, dolazim iz Beograda, imam 25 godina. A šta se dešava, si sad sa Zolom opet ili ne? Ne, sam vezan. Vidim da serim ljudi gospodina. Ne ozbiljno ti pitan. Ma kakav Zola, bre, da si ti normalan. Otko znam, vidim zajedno slušte. Pa nismo zajedno slušte, smo... A dobro, nismo da... Osebno, kako da ti kažem. Plakao kad sam ušao, ovo je stovo već snima. 2, 3, 2, 3. Šalim se, ne, veruj mi da mi nijedna
Ne, radi ovo. Punenti se. Majke mi. Aha. Ko ono beš? Da, da, grišite kako god ja hoću. Ja ti kažem kako... Ako hoću da te utim za kurac, da ću za kurac uhvatiti. Kad si u društvu. Baš su dosadne. Ja mogu sam da mi tvojim za kurac, ali mi je tako moje. Ali dobro, ali kažem... Ako ja to želim, ja ću to da uradim. A bakš? Platinu. Ja ako želim to da uradim, ja ću to da uradim. Ti me ne možeš da sabrdeš. Ona je bila crna, sad je plava. Nije bre. Ne ti ako želiš... Ne, ne, neko drugi, malo prešle to stalo. A, da, ona je druga bila. Ko je ta druga? To je Tamara. Aha, e, pa ostavim. Ne sećaš se? Još je sveže. Da, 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 da. Stvarno? Okej. Ne bih baš rekla. Hm? Ti probaj pa se zavijek. Pa dobro, ti ja kažem ostavi, što ti me ostavi, to je problem. I da me ostaviš. Što? Mhm. Sam si odlučio tako. Ništa imaš ti od ih momaka, hvala Bogu. Pa da. Ona bi našla sam. I ti isto. Šta glumiš, to ne kapiram. I šta, jel se ona tebi osviđa? Ne. Pa šta je onda sporno? Šta ja imam? Pa je li sporno nešto? Mene boli kurac, druže. Šta ti nije jasno, alo? Jesi ti degenerik te, brate? Što se meni je tiče, ti prijatelja nisi izgubio. Ja ti mogu prijeći preko onog. Ja ali meni ne nije mogu. Jasno što ti što ti seko tijelo u nož da mi druže, to kaže. Ti normalan? Ja rekoh, idemo da vidimo dešavanja u Beloj kući, a moj kolega je pripremio sumu sumarum Danielovog učešća. Iskreno ti kažem, ovdje toliko imamo nekih komponenta da možemo da pričamo kod da si bio pola godine, ne samo dva mjeseca. Koliko žena? Na kraju je eskalirala ova situacija sa Sandrom Bakšom. Sećam se ozbiljnih svađa, uvreda i svakakvih reči. Da li ti nju poznaješ i pre reality? Pošto to nekako mi izgledalo baš srčane, si se zaljubio. Jeste, banf zaljubio, nisu to gruba reč, nisam se zaljubio. Ali prijela mi, mi smo se družili i napolju, bili smo nešto napolju zajedno, pa smo raskinuli i eto, unutra smo se opet smuvali. Pa dobro, to je, ima malo istoriju, znaš, nije kao ne znaš ko je, pa si ušao u priču. Da, nije, nije, pa znao sam ja sve o njoj, upoznao njene roditelje, drugačije to... To je onda ozbiljno? Pa, ozbiljno, eto, da kažeš, bilo je ozbiljno, međutim, ona je unutra neka druga osoba, igra reality i tako dalje, meni se to ne sviđa, mene to ne zanima. Napolje neka druga osoba unutra je totalno druga i mene to ne prija i završili smo. Međutim, evo ovdje je bila ova svađa sa ovim Bilalom. Uh-huh. Ja i taj Bilal smo bili ono od karantina i unutra desetak dana, bukvalno nerazvojni, družili se po cijel dan, šetali, spavali krevet do kreveta. Dobro. I ni u jednom trenutku on meni nije rekao da se njemu sviđa Bakša. I kad smo raskinuli ja i Bakša, posle par dana oni su se smuvali. Eto, tu se desila ta svađa, ja sam mu rekao da je on izdajnik, da se to ne radi. I u tom trenutku kad su raskinuli, nema veze, da je on meni prišao i da je rekao slušaj, sviđa mi se tvoja bivša, jel ti neki problem? Ja bih rekao na meni je smeta mi, ne možeš da budeš s njom ili mi ne smeta. Upravo to. Ne, on to nije uradio, on se smuvao s njom i onda je došao i rekao kao ja sam sad s Bakšom. Užas. A svi živite zajedno, da. Da, ne, da, da. Pritom smo mi bili tad u tom trenutku najbliži tu. Ja i on. I on je meni to radio, znači zabao mi nož u leđa. I tu smo se to bili posvađali zbog nje i dok nisam izašao nismo više ni pričali, to smo završili. A da li znaš da si i takako nama gledocima s ove strane odao utisak da si tada bio povređen jer si ti tada počeo jako da se svađaš sa njom i da iznosiš neke stvari iz vašeg privatnog života? Jel znaš, jer ti te pa, baš briga, ti ga vjerojatno ne bi vređao, nego bi iskulirao. Dobro, logično, pa naravno... Jel te bolelo to? Pa, bolelo. Ne mogu da kažem da me bolelo. Nije ti sve jedno s devojka s kojim si bio pre par dana, sad je s drugim muškarcem. Pritom, ja znam da se on njoj ne sviđa. Uopšte to radila da mene napravi ljubomornim. Aha, on izinata. U životu ne bi bila s takvim tipom napolju nikad. Jer ja znam kakav je njen tip dečka. Uh-huh. Ja i Bilal ne možemo se poredimo nebo i zemlja fizički. Niti mentalno, pa da kažemo kao slični smo, pa samo smuvala s njim. Da. Ne, ja znam da ona bila zaljubljena u mene, isključivo se smuvala s njim da bi mene napravila ljubomornim, jer sam to večer ja muvao se s nekim devojkama, to jest ona tako nešto umislila u svojoj glavi i naravno da mi smeta, neću sigurno da ćutim ni njemu ni njoj. I onda sam u tom trenutku njoj rekao svašta nešto i njemu, poslije mi je bilo krivo, kajao sam se zbog toga što sam svašta nešto rekao, jer eto, to je u tom nekom besu kad... Da. A da li imaš dalje emocije prema njoj? Da li bi se pomirio da imaš... Nikad u životu, to što mi je radila, to sam je rekao, ne htjela. Ja sam rekao, ta veza će trajati 5 dana, trajala je 3 dana i nakon svega ona je tu izmislila neke priče za mene, nebitno.
ovaj, nakon svega. Da, bili smo svedoci dosta, dosta ste se onako nisko spustili s obzirom da ste imali emocije i da ste došli do te mere da jedno drugo vređate i iznosite. Mislim, to je ružno bilo s obe strane. Pa jeste, s njene strane. Prvo ona je počela, ja sam rekao, neka ti sa srećom, ne zanima me, radi šta hoćeš za mene. Si mrtva posle toga što si uradila. Dobro. Ali ona je onda krenula da izmišlja neke priče, da vređa mene iz čista mira. I šta sam ja trebao da ćutim tu, naravno da ne. Je li to taj moment kada misliš da više nije iskrena nego da igra reality? Tako je, tako je. Onda kreće da igra reality, da priča tu neke gluposti, da izmišlja laži, no što naravno ja ne mogu da ćutim, ja sam neko koji ima jako kratak fitilj. I naravno onda šta sam ja sve rekao izvređao, poslije mi bude krivo. Da. Ali tad u tom trenutku mogu da kažem svašta. Da, a da se ne mogu da se negde ne osvrnem na Miljanu i na njene silne partnere koji se tamo nalaze. Jedan između svih njih si bio i ti. Kakav si odnos imao sa, eto, Zolom, Bebicom, sa Ivanom Marinkovićem? To su osobe koje su bile sa njom. Sada znamo da ti, eto, kako kažeš, nisi imao emocije, da je to prosto bila neka tvoja šala, zabava, da način da se istakneš. Ali da li si osetio možda animozitet, onaj muški ili neko takmičenje, prosto kao i ti si imao osobu koju su imali i oni ili koji trenutno imaju, kao Bebica? Pa, ne mogu da se takmiče oni sa mnom, prvo to nikak u životu ne bi. Kad bi imao konkurenciju sa njima, onda bi trebao se ubijem, iskreno. Ovaj, nikakav imunizitet Ivana Marinkovića nisam gotivio u početku. Dobro. Međutim, spavali smo tu jako blizu, dva kreveta do mene bio. I onda smo krenuli neke muške teme o sportu, nešto ovo ono. I izgotivio sam stvarno čovjek na mestu. I što se tiče Zole, sa Zolom sam bio okej, ono, ništa specijalno. Čak smo se sreli par puta tu kod mene u kraju, ispričali se najnormalnije. Leva obala Dunava. Da, ne, bre, tu u Jerkoviću. A što se tiče ovog Bebice, s njim nisam imao ni čao, niti smo pružili jedan drugom ruku. Aha, pa možda je ljubomoran na tebe? Pa ne, moguće da je ljubomoran, ali on je dečko, ono, psihopata, iskreno. Bebice? Da. Smeješ mu sa kopci. Pa ne, pa on kao zna da ona voli Zolu. Dobro. Spava sa Zolom na njegove oči i onda to sve kao oprosti, kao sve top, kao mislim, koji to normalan muškarac može da oprosti, da pređe preko toga, kao da je sve najnormalnije. Kao toliko ti nju voliš. Ne znam koji on interes to ima, koju korist, ali mislim da je on neki skriveni, ono, psihopata. Nešto čudno se tu događa, da. A naravno, dok ste vi boravili tamo, kao i uvek, portal republika.rs vredno radi, a mi idemo da vidimo šta se čita. Šta se čita? U rubrici Šta se čita, Daniel i ja komentarizat ćemo najzanimljivije naslove koji su se ovih dana našli na našem portalu. Idemo na prvi naslov. Drastična promjena imidža. Zadrugar se odlučio na veliku promjenu i niko nije mogao da veruje na kakav korak se odlučio. Peca i Neca, tu ne moram mnogo da ti pričam. Živeli smo sa Necom, sada je tu došao i Peca. Kako komentarišeš njih i ovu promjenu i celo njihovo učešće i uopšte, njih dvojica su zaista neko ko ne može da ne prođe opaženo. Prosto, kako god da ih pogledaš, da li im se smeješ, da li te nerviraju, da li ih obožavaš, nikoga ne ostavi ravnodušan. Jeste, slažem se, apsolutno, oni su u nekom svom svetu. Peca je totalna suprotnost, Neca je više ono... Nisam imala priliku da upoznam Pecu. Pa drugi lik. Peca je, da kažemo, muškarac, ovaj više... Vuče na ženu Neca, on je sa svima drugarica, svakoj devojci je on drugarica, Peca je drugačiji, Peca voli žene, on flertuje sa svakom devojkom, čak se i bije, imaju tu ne znam koliko skandala i sa urošem. Da, imaju njih dvojica su kao kung fu panda. Da, simpatični su Neca, neko ko provocira, ko je jako iritantan, on to dobro radi i u tome je jedan od... Je li uspio tebe da isprovocira ove? Pa, trudio se da me ne provocira. Ja sam se sklanio od njega jer znam šta može da se desi u četvorci, ono, šta se dešavalo s njim. Bio mi jako iritantan, teo sam da ga bijem. Tako da smo sad bili u okej odnosima. Da se to ne bi dešavalo da me ne provocira. Peca je, kažem, drugačiji lik. On je više muškarac, njemu možda pričaš o svemu. Da, inače, njegov otac nam je i pokazao u našoj emisiji Jovana sa porodicama za drugara, koliko on zapravo ima diploma za pojasav. Inače, on je ozbiljan dečko koji je u treningu i zaista ume i da se bije i da jak je, nego on to ne pokazuje. Ali vidiš, ti si tu nanjušio da imate... Pa dobro, ne, pokazivo je, ne znam koliko nisi možda ispratila, ima je on tu par
par, ovaj, pa da, gurne Dragića, Napa Uroša, ne znam. Jaki su oni, pokazuje ja. On i da je jak dečko i da se ne boji nikoga. A na koga te sada potiče Neca sa ovom plavom kosom? Neće, pa ne znam, na nekog iz crtanog filma, smešan mi je jako. A šta misliš, šta će se do kraja događati sa njima? Da li će se jedan više istaći, da li misliš da će ispasti jednom momentu, pa, ili će ostati zajedno? Bukvalno oni se takmiče tu, jedan, umjesto su braća da se drže, ovaj Neca njega sputava, ne da mu da radi ovo, pa onda haos prave tu, biju se oko hrane, jedan drugog šamaraju, mislim. Teško je to ispratiti mnogo vas, ali da, kome da, su oni da, interesna pa, sfera, jeste, sigurno. Zanimljivi su, zanimljivi, simpatični su. Da, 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 ne sumnjom. Idemo na sljedeći naslov. Scena iz Zadruge koja tera suze na oči. Dok se bebica rastaje sa dušom, Marija briznulo plač, a Miljanina reakcija je urnebesna. Bebica, bebica, bebica. Bebica samo plače. Bebica je u ovom momentu kada je Adam pevao pesmu Rodila se devojčica, on je briznuo u plač, to je inače scena sa svadbe. Tada je i Marija takođe plakala, ali Miljanina interesna sfera uvek i zauvek, znamo svi dosta je. Da, zola, pa naravno. Mm-hmm. Ovaj. Dobro, on je dečko, stvarno opet kažem, ima neku ovaj, dijagnozu, on sad plače da u Miljana dođe, on bi se smejao s njom, menja raspoloženje na 2,5 minuta. Ne, misliš da je nestabilan u emotivnom smislu ili? Nestabilna ličnost svakako. Prvo je biznismen, pa posle radi klime, mislim, ne znam ni on šta priča, iskreno. Dobro, ovdje se generalno slomio zbog svoje dece, koju retko kad pominje. Pa svoje dece, on više čuva tuđu decu nego svoju. Znači on svoju decu ne viđa, a čuva Miljaninu decu, tako da ne znam o čemu da... Da li misliš da on, je, da on tu negde možda iskorišćen, da je upao neku ulogu žrtve ili čega već u toj igri kuliće, kako mnogi kažu, ili je sve to tako iskreno i on se stvarno zaljubio, zavoleo? Kako, no, ja ne znam da li je on iskren, kažem opet, on ima neki ozbiljan poremećaj u glavi. A to da je on iskorišćen tamo posla, on to voli, on Željka gleda kao da je njegov sin tamo zida, on njima kuću, ne znam šta radi, on istripovao da će tamo da, ne znam, stvarno, da živi, tako da nije on iskorišćen uopšte, sve on to svesno radi, da li iz nekog korista, iz neke koristi, da li on s Marijom nešto dogovorio, da li možda ga Marija plaća, to već oni znaju. Baš tu temu između Marije i bebice da su oni nešto imali. Da li ti je to baš morbidno ili ostavljaš prostora da je možda i... Nije morbidno uopšte. Nije. To čak se i nešto, ne gleda ona baš njega tim očima ko što ona kaže da ga gleda kao sina i tako nešto. Mm-hmm. Vidi se drugačije kako ona i kako on nju sluša, kako je on njoj veruje, sve što mu ona kaže. Tako da ja verujem da je možda čak i nešto bilo. Mislim, vreme će pokazati tu. Do kraja su oni tu, ako ne bude on pobegu, pa vidjet ćemo. Ove neke stvari su zaista šokantne, ali ostavljamo naravno reality. Da kažemo, je tek počeo. Znaš da sve počinje od nove godine, onda kada si ti došao, se zakuhtalo. I mogu ti reći da kada smo objavili da ćeš ti biti gost, zbog toga što si negde najsvežiji, bitniji, od bitnijih za drugara, imalo je mnogo pitanja na Instagramu vezanih za tebe, što ih zanima, tako da ćemo ih odmah čitati. Mm-hmm. Idemo na pitanja sa Instagrama. Pitanja sa Instagrama. I prvo pitanje za našeg Daniela večeras glasi: kako gledaš na to što Ivan hoće Miljani da oduzme starateljstvo? Ove teme su opipljive i ovo je nešto što je ozbiljno. Mislim, nećemo se s decom igrati, ali kako otprilike ti ovo posmatraš s obzirom da si upućen u sve i živeo si sa njima? Pa, mislim, on hoće da je uzme, a sad ja mislim da je to nemoguće, pošto ovo što Miljana nije staratelj, nego je Marija staratelj detetu, tako da oni apsolutno neće dati. 4 godine, koliko dete ima 4 godine, do sad se nije setio, jednom ga je vidio za 4 godine, sad odjednom preko noći on hoće da uzima dete, mislim, to je... Šta mu je okidač? Mislim, ti si bio okej sa njim. Jesam. Da, rekao si malo pre da ti... No, on je totalno hladan, oni kad su pričali tu o Željku, on... Mislim, meni je to monstruozno i nenormalno 4 godine tvoje dete. Znaš, da nemaš osjećaj, jel da? Da nemaš osjećaj, da. Mislim... Pa da mi je dete u Australiji, otišao bi da ga vidim 10 puta minimum, a ne u Nišu koje 2,5 sata vožnje ima tu. Ostalo mi video call, mislim imamo sad toliko ovih društvenih mreža gde možemo da budemo u kontaktu. Tako je, dete, mislim, to je dete, to je tvoj sin koji liči, dete na njega, totalno isti Ivan. Ne znam, stvarno, pričali smo o tome dosta tamo, on
priča kako je Miljana kriva, kako mu ona nije davala da... Mislim, to su sve laži, on je mogao i preko Marije i preko, ne znam, Siniše da vidi dete. Jel si mu rekao ti to? Nego, naravno, rekao sam mu. I on sad, i drži se on svoje priče kako je on otišao jednom, kako nije mogao više, kako ima on tu neku svoju filozofiju, svoju priču. Ali vidjet ćemo, ja bih volio da to dete ima i oca, naravno. Ovaj. Pa imaće nekog, mislim, od Miljaninih partnera budućih, sigurno, čisto sumnjam da će Marija dati da se ovo dogodi. Pa neće dati, ali to bi trebalo da ima pravog oca, a ne da ima sad nekog bebicu da ga čuva ili Zola, mislim, to je glupost. Da bebica čuva bebicu. Da, da, bebica da. Čuva bebicu. Pa dobro, jeste malo, da. Mislim, pored živog i zdravog oca što se kaže, da, ali dobro. Da. Vidjet ćemo kako će se sve to završiti, jer sigurno će oni biti jedni od glavnih tema da. Do kraja ove sezone. Idemo na sljedeće pitanje za Daniela. Ko je najveći licemer u Zadruzi 6, s obzirom da si mogao to da osjetiš, a ne da gledaš sa ove strane ekrana. Pa eto, po meni je bilo Leto. Mm-hmm. Najveći. To si ti osjetio na svojoj koži. Na svojoj koži, tako je, tako da ne bi ove druge, eto. Aha, čekaj, izvini sam, moram jedno intimno pitanje da te pitam. Pošto si bio u odnosu sa Bakšom, znači tebi je više kriv momak sada koji je ušao u vezu sa njom ili ona koja je imala emocije prema tebi, a isto ti zabila nož u leđa time? Pa to su dva noža u leđa, tako da podjednako. Koliko je ona kriva, toliko je on kriv kao moj drugar. Zna se neki kodeks ulice, šta se radi, šta se sme. Znači, ti napolju, on je dečko iz Sarajeva, možda je to kod njih drugačije, kod nas u Beogradu je drugačije. Ako si ti bio sa drugarom najboljom, ovaj sa devojkom, dobro. A vi ste najbolji drugari, ti nema šta da tražiš s njom. Tako da, tako naravno da mi je on kriv. Pritom... A žene, znate, žene ko žene, one šta će sve duradati na pakoste, one bi najviše vole, eto, s najboljim drugarom, što se, eto, tako i desilo meni. Pa dobro, da, ali time sebe degradira. Naravno, mislim... sebe ponižava. M se nećete pomiriti. Naravno. M je on izgubio prijatelja. Tako je. A na kraju krajeva završio jednog oženjen čovjek s Majom. Tako, on je oženjen, Maja ga maltretira i tako ćemo i biti. I to ćemo i gledati, vjerovatno, do kraja. Pa, znamo kako je Maja, da. Je. Idemo na sljedeće pitanje. I da se vratiš u Zadrugu, šta bi promijenio? Pre svega, da li bi volio da se vratiš? Ne bi volio. Bio sam dva puta, probao. Prvo, ne bi menio ništa. Dopada ti se četvorka. Da, ja sam to što jesam, neću se menjati, znači ne volim ništa na silu, da se svađam, da nešto komentariš, ako me ne interesuje tema, mene to ne interesuje. Prvo, eto tamo, Maja i Bilal, ustaneš i komentarišeš jednom, svaki dan jedno te isto, svađaju se, posle 5 minuta se vole, posle 10 minuta se biju, koga, mislim, mene to ne interesuje i kažem opet, ništa ne radim na silu. Sad, ja neko što mi nije poželeo dobro jutro, da se svađam sa njim, da bi ja bio u kadru, da bi to bilo zanimljivo nekom. Ne. Mislim, radim, to se vidi s ove strane. No, tako je. Radim to što jesam, tako da se ne bi ništa menio. Ne bi to ništa sam menio. Što jesam, svaki put bi bio isti, ali ne bi se ni vraćao. Znači, bio bi ponovo sa svih ovih 5-6 devojaka, ponovo bi... Naravno, bio dobar to sa Bilalom, ja. Dobro. Ne kažeš ti. Ne bio s Bilalom, pardon, nego ne. Bio prijatelj sa Bilalom. Ne, sa njim ne bi bio, eto. A je pa to bi značilo. Dobro, eto. Samo bi to promenio, ne bi se družio s takvim čovekom. Da. Jer je pokazao da je ljiga, ne samo prema meni, nego i prema tim devojkama, pošto i on promenio 5-6 njih tamo. Jedan dan voli ovu, drugi dan ovu, na kraju žene. S Majom. Da. Vode se ratovi tako zbog lepotica. Pa, a ti kažeš da nisu lepe. Ma, naspram sezone gdje sam bio, pre toga su smešne, prosek devojke, stvarno. Dobro, a znači ne bi se tamo vraćao. Šta ti onda plan sa svojim životom? Ne bi se vraćao, vraćam se svojim, prvo da se oporavim psihički i fizički. Da se ugojiš? Da se ugojim, da se vratim normalnom životu, spavanju i sve što dolikuje normalnom stilu života. Idem za par dana na Kipar da malo odmorim. Kad se budem vratio, iz Kipra, vraćam se treninzima, inače ja sam trener na polju, tako da držim treninge, sad će biti online, time ću se baviti, što se tiče javnog života, povlačim se, to me više ne zanima. Eto, dragi devojki, ukoliko želite da trenirate, budete zgodne i pripremite se za Leto 2023. Javite se, jesi slobodan, emotivno, imate i slobodnog i fitness trenera, pa sve na mestu. Sve još će da dođe Crn sa Kipra, ima da uživate u njegovom društvu, javite mu se na Instagramu. Hvala ti puno što si bio moj gost. Nadam se da ti je bilo prijatno. Bilo mi je prelepo. A mi se družimo za tačno 7 dana u isto vrijeme na istom mjestu. Pozdrav!